Dobroveče, dobrodošli na naš kanal. Moje ime je Mirjana Beređi, a ovo je podcast Moja priča. I ovo smo rešili da nekako snimimo svake druge srede, međutim ja sam bila bolesna i Boris koji nam je danas u gostima isto bio bolestan, tako da ne znam koliko je prošlo tačno, ja mislim jedno 3, možda nedelje 4 da nismo snimali, ali drago mi je da smo nastavili. Dobrodošao Borise. Kako si ti sada? Hvala. Pa super sam, da. Oporavio sam se, vratio sam se ono, u svaku dnevnicu neko i dobro sam. I odmah se radi punom parom. Da, dočekalo me odmah. Da, posla. E to je, kad si bolestan posle onako treba se vratiti ponovo na posao. Boris inače radi u porodičnoj privatnoj firmi. I zvala sam ga zato što je mlad, a što veruje u Boga i da vidi nekako da prikažem u stvari razne priče. Zato ću ja ovde i zovem razne ljude, od starijih, mlađih, oni koji su možda imali neki problem sa okultom, koji su imali problem sa narkomanijom, neki koji su imali sve te probleme. U stvari nekad i razmišljamo, eto, Bog je samo za one, kao neka poštapalica za ljude koji su u nekom problemu i on ih izvuče iz tog problema. To jeste i istina, u stvari što smo mi i svi izgubljeni, ali Hrist je za svakoga i za svaki uzrast, znači i može ga svako sresti, onaj koji ga traži. I to je cilj isto ovog podcasta, da vam prikažemo da Bog jeste živ i da sve te priče u stvari kako su ka Hristu i sa Hristom, da proslavimo Boga i da vidimo da šta On čini u ljudskim životima. Tako Borise, dobrodošao još jednom. I rekla sam mlad, ali ti si blizu 30. godine, ali ja sam blizu 50. tako da su meni u stvari nekad kad sam imala tako oko 30 godina, jao, to su već neke ozbiljne godine. Devojke, moram vas razočarati, zauzet je, ali drago mi je zbog naše Dunje, stvarno je našla, to je tvoja verenica, našla dobrog momka, budućeg supruga i Dunja je isto jedna fantastična devojka. I divan ste par, stvarno. Hvala. Onako, stvarno vas je Gospod onako spojio i, da. Sad da te ovako malo izblamiram, kad će svadba? E pa, mi smo to hteli malo ranije, ono, početkom i sledeće godine, ali onda ova korona i sve nekako, hteli smo ipak da napravimo malo, da kažem, veću svadbu, da pozovemo onako i rodbinu i prijatelje, da ne bude 10-20. Tako da smo pomerili za jun u nadi da ćemo moći malo veću. Tako da, eto, sledeće godine. Znači, bit će veselja, da. Jun ima još tu da se čeka, ali da, vredi. Da, definitivno. Da, i Nataša, kad se udavala tvoja sestra, da već je bilo pandemija, da, malo je bilo, jeste nezgodno zbog tih maski i svega toga. U stvari, mi nismo morali da imamo maske, samo konobari. Da, tad je bilo ono te vanredno, te nije te, i onda tačno neki prozor, da kažem, su pronašli gde je bilo dozvoljeno, ono, nije bio ograničen broj koliko se ja sećam, i moralo je tako neke stvari da se obrati pažnju, ali inače je bilo ono dosta onako slobodno, da kažem. Da, baš je jako, jako je bila lepa svadba i baš zbog tog dvorišta i veselo i tako. Super, da, verujem da će i ova biti isto. Imate već u stvari iskustva kao porodica. Da, sad će biti možda lakše malo. Sve sam od sestre pokupio, muziku, fotografa. Pa tebi je sad lako. Da, bilo mi lako baš je tako organizovati. Lako smo mogli da se odlučimo za te neke stvari, ono, videli smo. Super, ja da čekam i to je stvarno lepo. Lep ti je period života, mogu ti reći. Jeste. Život je pred tobom. Baš tako, da. Ali još lepši je zato što poznaješ Boga. Da. I to nije bilo od uvek tako. Evo, ispričaj nam nešto, kako se to desilo, kako si ti došao Hristu. Da. Pa nije, da, nije bilo od uvek. Kao mali sam, porodično smo išli u crkvu, ali nekako niti sam ja znao što idem, niti sam bio zainteresovan nešto puno da pitam, inače sam onako povučen, nekako ni ne pitam puno, ni tako da
u nekom periodu u srednjoj sam se onako skroz, da kažem, povukao i više nisam išao eventualno za Božić ili za Uskrs, tako kad idemo svi zajedno. I tad sam ono u srednjoj potpuno ono izašao i nekako sam, čak sam se u tom trenutku sam se osjećao kao slobodnim, da ono, pošto tamo kad odem je bilo nekako baš, ako cijela nedelja, taj period tamo sat i po mi je bilo možda najteže da izdržim nekako, eto tako mi je bilo to neko iskustvo. I sve se to polako počelo menjati 2017. Kada sam izašao iz jedne veze i tu sam isto cijelo moje društvo tada išli smo i po žurkama i svašta smo radili, koristili marihuanu i tako, i onda posle svih tih nekih stvari gde sam ja mislio da je kao to je to, ono, živim najbolji život ikad, sve ono ekstra, žurke, izlazci, društvo svaki dan, sve super, dođe onako potpuni jedan sunovrat, da ono, potpuno sam bio izgubljen posle svega i i u tom trenutku onako sam izgubljen, nekako ništa mi nije padalo na pamet osim da nešto mora da postoji više od svega ovoga i mora da bude neko iznad. I tako da sam polako počeo i malo i da čitam i da se molim. Umeđu vremenu je sadašnji muž od sestre koji je hrišćanin došao iz Amerike baš u tom nekom periodu, tako da sam nekako odmah imao neko koga bi mogao da pitam za tako neke stvari koje sam prolazio, šta sam doživljavao, i tako da sam posle tu možda mesec, dva konačno i da kažem saznao mnogo više o Hristu, ko je on bio, šta je uradio za mene, šta je neki moj sledeći korak da predam svoj život. I tako da tu počinje, da kažem, moj novi život. Da, počinje tvoje putovanje sa Hristom i život sa Hristom. Da, da. To je znači bilo, kad si rekao, 2018. pre dve godine? 17. 3 da. Godine. Tako da. Super. Mm. I koje promjene onako su ljudi najviše videli na tebi? Pa sad, mislim da je najveća promjena bila to što sam počeo da pričam više o Bogu i o Isusu. I do tad sam ja nekako, kad gledam sebe, baš sećam se da je brat mene opisivao jednom drugu, gde je rekao, Boris se promenio, ali ostao isti. Nekako to mi je nekako najneki bolji opis. Da, nekad ljudi misle da ćemo, ako idemo u crkvu ili predamo svoj život Bogu, da ćemo biti skroz onako u nekom kalupu, isti, da nećemo više mi biti to, da ćemo izgubiti svoju ličnost, ali Bog neke stvari, svi smo različiti. Mm. Ne menja koje su dobre, ali tako? Pa da. Našu neku osobnost. Pa da, to je nešto ostalo. Iako za tebe ja ne bih rekla da si povučen. Pa nekako da uvek sam ono imao... Malo jesi introvert, ali da. Malo društvo, nekako. Uvek mi odgovara kada su male grupe ili tako jedna i jedna kad pričam s nekim. Mada dosta sad se i oslobađam da i zbog firme i vođenja posla da pričam pred, da kažem, pred više ljudi. Nikad tako u životu nisam imao te neke prilike. Bio sam, da kažem, igrice, košarka i neko baš sam... Imao su neki svoj svet. Ja. Pa da, baš tako neko u mojoj glavi je to, sad kad gledam, bio neki tako jednostavan život. Znači ništa, ono, neke specijalne stvari, da kažem. Igranje, igrica po ceo dan, ode se na teren, treninzi, škola i nekako to je bilo to. Tako da, sad, šta se promenilo? Pa ne, mislim, ja imam osjećaj neko da Bog stvarno mene svakim danom sad menja, da me uči nekim novim stvarima. To jeste proces, da. To nije ono instant, nekad bi mi tako hteli. Da. Se probudimo i sad... definitivno tad neke stvari koje sam radio, na primjer marihuanu, ja čak i po obraćenju sam još se borio sa tim. Mm-hmm. I nisam ono... Šta bi rekao evo mladima koji kažu, eto, treba to legalizovati, to nije droga, to je laka droga... Šta je to proizvelo kod tebe, recimo, ako si uzimao? Jel si uzimao još nešto ili... Pa ja sam krenuo s tim, baš zbog to neko da kaže, možda jednostavnog tako života. Kada je u moje društvo došla marihuana, to je bilo nešto
novo, potpuno nekako uzbudljivo, priče, uopšte šta radimo, da to čak moramo i da se skrivamo i sve valjda. Iz tog nekog života koji je tako bio miran, jednostavno onda pređeš ovako pa nešto mi, u meni se nešto pokrenulo. Da, ovo je neko uzbuđenje. Da. I to stvarno što, eto tako, cijelo moje društvo, znamo kako kad društvo, onda nekako lako to sve išlo. Ali definitivno me to odvelo u mnogo grešaka u životu i loših i procena i da kažem i na nekih drugih stvari, da sam isto mislio da nikad neću ni cigaru zapaliti, ja nemam marihuanu, a onda smo na primjer na žurkama i LSD ili ekstazi isto koristili i sve je to neko postalo posle toga normalno nekako, pređeš valjda te neke granice koje si mislio da nikad nećeš preći, onda jedna po jedna i jednostavno završiš, nije ti ni jasno ni kako si tamo završio. Da uvede u neki svet ovoj stvari narkomanije. Pa definitivno da uvede, iako nekad mi zamišljamo da narkomani su samo oni koji su heroinski, koji su dugo, koji su već na igli, koji su onako destruktivni k radu, ali ti si bio, ajde, kažem, i studirao si, jel tako? Pa da, ja sam tad i dalje. Kao neki, ovako s polja gledano, normalan život, ali ipak je nanelo tu štetu i to eksperimentisanje. Pa, tako da nije to za igru. Da. Pa nije definitivno. Mene je tačno, ja sam i dalje tad studirao, čak sam i u jedan period i studirao i radio. Ali ono što se najviše desi je to što nekako zaboraviš na realan svet i samo čekaš taj svijet kad ćeš biti sa društvom i kad ćete uzeti marihuanu i kad ćete samo ono, bukvalno se napušiti i zaboraviti na sve. I onda počinješ da samo čezneš za tim momentima. To je kao neki izduvni ventil. Pa da, kao da kao uđeš u neki balon u kojem je kao sve super, nema ono, nema briga, nema, i to jesu ti sati gde stvarno ne razmišljaš ni o čemu, nego tu si sa društvom, sve super. A onda dođe to jutro. I onda kad dođeš sebi malo, onda jedna briga, druga briga, neko vratiš se u realnost, u realnost još gore. I vidiš da jednostavno ne moš tako živjeti život, a onda odmah ujutro ti prođe kroz glavu, ma doće to veče, pa ću zaboraviti na sve ove probleme. I tako i dođe. I onda sam, recimo, nisam mislio da ćemo povezati, ne znam, dva dana gde ćemo koristiti marihuanu, bilo je da bukvalno godinu dana bez prestanka, samo iz tog razloga gde ti samo čekaš da uđeš u taj balon, da si tu na sigurnom, a sve ovo ostalo je nebitno. Ali onda počinju da se gomilaju te neke stvari. Vidiš posle ono par godina da ništa u životu nisi uradio, ništa nisi napredo ni u kakvom smislu. Meni su tada, ja sam ja studirao dosta ispita i stalo tada. Na posao idem mrzovoljan, jedva provodim tamo vreme. Znači potpuno i da kažem taj neki... U stvari gurate u neku i depresiju, koliko je to ono high, posle onako... Pa da. Tačno kao neka dva života sam vodio. Možda balon se onako izduva samo i... Da. Sad kad ja sam se dosta krio od svega, od roditelja, to je znalo to moje društvo i čak ni sestra nije znala. Tako da, kao da sam u tim trenucima živeo dva života. Znači jedan gde sam sa drugovima, gde idemo... sakrivamo se od policije i sve, a onda ovde gde kao studiram, idem na posao i kao sve je super, ali jednostavno nije to moglo da opstane tu. Već dosta sam i roditelj lagao i sestru i ma sve, da kažem, koje sam stigao zbog tog drugog života koji mi je u tom trenutku izgledao smisleniji, ali definitivno sad kad se okrenem, nikako to nije bilo dobro ni za mene, ni za društvo, ni za bilo koga. Baš posle kad sam rekao roditeljima sve šta sam i uradio, baš sam ih puno i povredio i nisu mogli da veruju da sam ja mogao sve od to njih da krijem. Tako da i tu je bio taj neki proces. Stvarno, roditelji nekako kao i da i poslednji saznaju, da. Pa da, to je valjda... Možda saznaju kad je već baš onako da, zaglibe. To je taj moment gde sam, da kažem, godinama gradio poverenje i bio u osnovni dobar đak, petice u srednjoj isto dobar đak, fakultet isto krenuo, ok, i to dobro dete, sve me to negde pratilo, taj neki glas, i onda valjda roditeljima nekako nikad ne pomisle da je moguće da tako nešto se desi posle svega toga.
I onda mi je bilo, nekako verovali, dosta su mi verovali u tom smislu, ja samo kažem, idem sad, ne znam, kod druga, tamo ćemo, ne znam, nešto, a mi odemo na žurku, ili tako neke slične stvari. Lako sam pronalazio te načine da samo složim neku priču, oni poveruju, ja zaglavim do kasno, dođem uveče, samo kažem, vratio sam se tad i tad i neko, baš sam koristio maksimalno to njihovo poverenje koje su imali. Tako da treba kasnije dugo da povratim to poverenje. Roditeljima poruka, nemojte baš verovati ako vam sin izgleda onako. ništa nije sigurno. Da. Naravno u ovim vremenima stvarno jeste teško. A to je znači bio tvoj neki beg od realnosti koja ti je bila dosadna, u stvari kao ta svakodnevica. Pa tražio si nešto više, nešto bolje. Pa nešto neki, da se, da, bukvalno neki, to kao nešto da se dešava. Avantura je to tebi izgledalo, dati neki adrenalin. Pa upravo to i taj moment gde sam ja imao, to je jedan od najtežih perioda u životu, baš te 2017. gde sam ja negde počeo da u mojoj glavi čujem i kao neki, to je meni sad jako teško i da opišem, kao neki glas koji je bio povezan sa mojim osjećajima. I ja sam tad mislio da ja kontrolišem, to je da potpuno sam, kako kažem, 100% sam ono na nekom vrhuncu što čovjek može da bude. I tad sam upravo zbog osjećaja i tih glasova počeo da tako zamišljam da idem po razne avanture, da ne znam, spašavam tadašnju devojku koju sam imao, da ne znam, od drugova nešto krijem, da idem da radim neke stvari. I sve to taj neki glas u mojoj glavi govorio. I zbog toga sam, baš sam, bukvalno sam iskakao iz kreveta, zato što kao konačno se nešto dešava u mom životu. Sve do sad je bilo tako neko ravno, sad svaki dan, da kažem, nešto se dešava. Ali opet, taj glas me vodio u potpunu depresiju. Pa da, završio sam, nisam da kažem dugo bio u toj depresiji, možda jedno 4-5 meseci, a zbog svih tih nekih događaja sam pao u tu, da kažem, depresiju. I bilo je noći i dana stvarno koje su ono toliko bile u meni, da kažem, isprazno, da jednostavno sedim, sećam se momenta, sedim sa roditeljima, odemo na ručak nedeljni. I ja ne mogu, jedva onako suzdržavam se da ne zaplačem, vidim, oni se onako smeju, pričaju, super mi, a ja ne znam šta se dešava sa mnom, ne znam šta je s mojim ono, sa srcem, sa emocijama, sa bilo čime, sa mislima. Potpuno onako izgubim, baš teški onako momenti u životu stvarno, i tako su prolazili dan i noć. Ja sam očekivao to neko kao sutra će se nešto desiti i sve će proći. I samo sam čekao to sutra kad ustanem, ono ništa ne desi. Ja opet sutra, opet ništa. I onda već ono svaki dan jedno te isto, ništa se ne dešava. I uopšte ne znam više kako da napravim taj neki korak. I bilo je momenta kad sam išao i kod psihologa i pričali smo, i to mi je, da kažem, onako pomoglo da malo razumem situaciju u kojoj se nalazim, šta mi se tačno dešava, tu bio i raskid, bio i taj život, da kažem, koji sam vodio, to se sad završilo, ostao sam sam, dane sam provodio bez društva, znači sve mi je tu malo onako, da kažem, objašnjeno s te jedne strane šta se meni dešava, ali opet u meni je uvek bila ta neka želja posle tih momenta depresije, da moram nešto da uvatim, da nešto mora život da mi da. I to je bio taj... Kao da si gubio život, kao da... Pa da, da jednostavno... Da, šta misliš, šta se tu duhovno dešavalo? Pa definitivno sada kada znam neke stvari je da sam bio tada i pod napadima i demonskim napadima, zato što stvarno... Znači droga ipak otvara onako vrate i za neke zle sile. Definitivno da otvara. Da. To je, znam i moment gde smo mi na jednoj žurci, to jest na mom rođendanu, gde tada se i drugu priviđale neke stvari isto koje jednostavno nemoguće bez tih nekih duhovnih stvari u tom trenutku loših, ne može to niko da objasni zašto se te neke stvari dešavale, tako da definitivno se otvore ta neka vrata, da. Da, zato ja mislim što je ispražnjene onako um i emocije su onako zaleđene, da. I onda može lako te neke duhovne sile da s nama manipuliš. Pa da, zato što u tom trenutku, da kažem, meni je opet
jako je opasno to, zato što meni je tad bilo, da kažem, dobro, ali ja nisam znao koliko ja srljam u propast. I to je tako ti... Ta iluzija neka, da, ti misliš da je to dobro, a u stvari ovamo da, meni... uništava se i tvoje telo i psiha to je, i da, sve. To je meni teško nekako da objasnim, zato što je dosta danas nekako u svijetu ljudi se kao gde te vodi srce, gde te ono vode kao emocije, ako se osjećaš dobro, to je to. Ja se osjećam odlično. Znači, ustao, ja mogu da nazovem da je to bila sreća. Znači, šta god to bilo, ja sam mislio da sam srećan. I kako sam ustao iz kreveta, kako sam čekao novi dan, kako sve, a bukvalno sam samo tonuo sve više. Znači, u taj neki moj mrak, gde posle takih nekih dana gde je sve bilo super, sam pao i dođeš u moment gde voziš kola i razmišljaš, pa sad da me neki kamion udari, što ne bi bilo ni toliko loše. Znaš, aj kao ne bi se sam ubio, ali da mi na kamion udari, da znaš, nisam ja kriv, to bi bilo super, na primjer. Iz te nekog, gde kao sve super, pratiš emocije, sve, odjednom dođeš u potpuno ono rupu i uvek mi je nekako, skoro sam nakon neki alarm ili se najaži kad neko, kad čujem tako neko govori, prati samo svoje emocije ili ako je osjećaj dobar, to je to, jel, to je daleko da kažem od neke ono istine. Da, baš osjećaj može... mogu da prevare, naravno da, ovaj, ta da. Priča da marihuana nije uopšte da loša, ipak menja našu svest i uvodite u jedan da. Novi svet da i čovek tone, propada. No da, da, to je sigurno. Interesantno je kako da u stvari droga pogađa te neke centre u mozgu koji da, jesu to, onako da. Namenjeni u stvari kad se sretnemo sa Bogom, da onda imamo to neko olakšanje, doživimo radost. Nije to, baš sam skoro govorila o New Age-u, nije to isto kao kad čovek i meditira ili ne znam nije šta, gde se isprazni taj um i gde postaje ono ništa, to je skroz onako drugačije. Gde ti ne gubiš sebe, nego nalaziš sebe. Ti si u stvari gubio sebe u nadi ja da ćeš nešto pronaći. Da, definitivno sam se ono gubio i potpuno sam se izgubio. Tonuo, da. Da, tačno su bili ti momenti gde ja više ne znam ko sam. Uopšte, šta se dešava. Znači, kako me god neko nešto pita, ja samo ne znam. Ne znam, znači, tačno... Neka, da, utupiti i mozak, da, i um. Da, pa, da. Baš, interesantno ovo što si rekao, te neke halucinacije, te neke iluzije, ono, da, ti si neki junak, kao, baš i to kao sotonska zamka, bit ćete kao bogovi, da si ti nešto veliko, nekog spašavaš, nešto radiš, ti si heroj. Tu jesi i neka, možda i naša neka potreba da nešto uradimo veliko za ovaj svet i da... Pa mogu, ja sam tad bukvalno mislio da Bog kroz mene radi na svetu nešto, da sam ja sad njegov neki, ono, pa da. Neki njegov neki čovek zaslanik. Ovde, da, koji će sada rešava neke stvari. Eto to, kako to je nas mene... nastaju ovaj lažne mesije i učitelji. Da, da, da. Tako, Bog mi govori u stvari ko ti je govorio. Jako, kako kažem, jako sam lako uput u zamku, kad, pošto sam ja potpuno živeo tada tu realnost da meni Bog govori i da ja radim za njega. I to mene niko nije mogao da uveri. Ne znam šta da mi priča, da me nema šanse. Ja sam toliko bio siguran u sebe da je to bilo. I kako je počeo taj glas da jenjava, tako sam ja sve više nesigurniji u sebi, što sam nešto promašio ili nešto. Ali to je bio, ja sad kad vidim, tako jednostavno ne može da se živi. To je previše uzbuđenja, previše... I sad nama prolaze hiljade misli dnevno, ali ja, tad je bilo... Znači, samo gde treba, šta treba, kuda treba da idem, da li tamo, da li ovo, da li sad ovo treba, potpuni, da kažem, ono, nemir u glavi, što ništa u poređenju na sada kada... Da, verovatno da si tako nastavio, onda bi se razvila i neka mentalna bolest. Ne kažem da sve mentalne bolesti nastaju zbog toga, ali može da odvede ili u depresiju ili u maničnu neke... Baš mi je budući kum, Strahinja mi je donao jedan letak gde je šizofrenija. I bili su simptomi, jedno 20 simptoma. I ja sam počeo da čitam jedno prvih 7-8 sam ja odmah se prepoznao. I onda još kasnije tamo jedno 3-4. Znači od 20 ja sam lagano prepoznao jedno 12 kod sebe. Tako još da... jedna poruka, mislim, nadam se da neko i mlad ovo sluša, da to nije uopšte tako bezopasno kako nam se prikazuje, nije, da može da odvede ono, u mentalnu bolest i...
Mislim, ja koji sam eto kao košarkaš, 8 godina sam trenirao i mislio sam neću cigaru, neću kafu, neću ni, ošto da ne pričam o nekim drogama, nešto da. Sklon ovaj porocima, nisi da, iz takve da, porodice, nekad ni, imamo ništa, predrasude, da. Ono kao, eto, samo... Da, da, znači, da, eto. Ljudi, da, ali svi imamo neku prazninu i koju želimo da ispunimo i zalutamo, da. Da, sa, to je bilo tvoje strane, neko lutanje. Da, da. Tako da baš je krenulo do tako malog koraka. I samo sve veći i veći i onda upadneš u tu zamku i onda spašavanje posle. Da, sam Bog te je spasao, u stvari mislim da niko da. Ne može da te izvadi iz te jame. Pa da, i tu ono... No, dobro da si mu zavapio, znači ti mi je bio neki taj putokaz ka Hristu. Pa on je da, ja sam s njim i dok sam prolazio kroz te neke stvari sam delio i on mi je govorio... Bog ne radi tako, to ne piše u Bibliji i uvek mi je on, nije on meni govorio neke njegove sad ideje, ne znam što, nego samo ono što piše u Bibliji. To je valjda meni bilo, kako on tako nešto kaže, tu neku da kažem istinu, reč, koja tačno ona prođe i nekako ostane u meni kao to je to. I onda ja razmišljam, uf, ovo možda naš ipak nije bilo istina, zašto mi tim govori ovo nešto drugo, znaš, tu ima... Počeo se da razlikuješ. Da, da, polako sam onako počeo malo više da razmišljam i definitivno je bio taj moment jedan, kad sam, pošto sam proživio te neke stvari, vidio da postoji neko iznad. Da postoji duhovan svet, ja? Da, da postoji duhovan svet, da nije samo ovo neko što mi vidimo fizički, već jednostavno nešto se dešava i oko nas. I kako sam više razmišljao u tom smeru, tako sam sve više verovao, postoji Bog, neko ko kontroliše sve ovo, neko ko vidi sve, neko ko je prisutan ovde. I onda je samim tim nekako Biblija došla, da je tu nekako odgovor. Tako korak po korak mi je, da je tu neko rešenje. Pa sam onda počeo malo da čitam. Pa, što sam rekao, ti mi isto hrišćani, pa imao ta neka pitanja, pa sve me nešto vuklo na tu stranu, da je tu neka istina, da se tu nešto... Kao da si nešto opipao, da tu ima i počeš se tu da istražuješ, da. I neko, uopšte, drugih opcija nije bilo, nekako sve sam već prošao i sam sam pokušao da izađem iz svega toga, mislio sam da sam umno, jak, da svašta tu nešto, da sam stabilan, da ovo, da ono. I uopšte život koje sam vodio, i žurke, i sve te neke stvari, i onda sam bilo mi u glavi, sve sam probao, ali ovo još nisam. Ajde barem da probam do kraja, ako ne bude ništa, opet mogu da kažem, pa izgurao sam, probao sam do kraja, vidio sam da tu nema šansu, ništa. Da, idemo, opet idemo nešto dalje. A s druge strane, ako to jeste istina, e onda sam otkrio najbitniju stvar u svom životu, i to mi je negde bilo, pa ako je to najbitnija stvar u mom životu, onda vredi da idem do kraja, ako je istina. I opet korak po korak i ti neki momenti gde sam već krenuo da nekako lomim da je to, da je to istina, tu je već u celom onom mom mraku, konačno onako sam mogao da vidim, ali u mojoj glavi sad u slici kad to zamislim, to je bila ceo taj mrak i onda jedna svetla tačkica. I sad kao da konačno vidim nešto u mraku. A to dolazi, je, da, ta svetlost. Kao ono na kraju tunela, nešto, da. To je nekako bilo u meni ta svetlost, odnosno ta neka nada da nešto ima. Tračak. I sad, ono, ja i dalje tu ništa mi, dosta stvari mi nije bilo jasno. I dalje sam istraživo. Opet, taj veliki moj problem je bio, pošto sam doživio to neke vrhunosti nekih emocija, da kažem, osjećanja, da je ono sve lepo, sve super. Tako sam mislio, ako je ovo istiniti Bog, e onda je s njim treba tako da sve bude emocije super, kao sve da lepo. Kao da si na drogama, da. Da konstantno tako živim, kao da sam ono high, da je sve ono super, da je sve ekstra, da je sve ono, nema problema, sve ono. I onda sam, tu me dosta Bog vodio kroz to da mi pokaže da on nije u osjećanjima, da on nije u, ne znam, u nekim akcijama, avanturama, da nije on, nego da je on jednostavno u reči, da je on u nama, da je on tu, a ne u tim nekim hajpovima. I tako da dosta mi je trebalo da razumem šta želi da mi kaže i na koji način da mu verujem, da sam ono verom treba da primim njegovo spasenje i da verom treba da primim Isusa i da u tim momentima sam ja dosta i čitao šta se dešava kada prihvatiš Isusa, pa sam onda čitao kako odmah osjećaju nešto, pa
da su čisti, da čuju glas čak možda. Ja sam opet gledao kako drugi da tako i ja. Ja sam predavao svoj život, ali ništa nisam osetio. I onda mi je tu opet bila borba. Ja sam bukvalno svakim danom predavao, opet molio za oproštenje, molio i sve čekao opet taj neki hype, nešto, mm-hmm. da znam, e, sad sam ga prihvatio, sad je on ušao u moj život i sad sam siguran. I to mesecima nisam osetio. I onda sam jednom prilikom baš, umeđu vremenu sam upoznao i Galeta i otišli smo kod Bere, pastora, gde mi on bukvalno rekao, jel veruješ u Isusa? Jel veruješ da ti on daje besplatan poklon, oproštenje tvoje i spasenje? Da. Ja sam rekao, verujem. I on je rekao, to je to. Ti si spašen, ti si sad novi čovjek i to je istina koju ti treba da uvatiš. To je ta činjenica, biće, da, na kojoj stojimo. Da, to je to. Zapisano je tako u Bibliji, koju verujemo da je nadahnuta Bogom. I onda sam pitao Galeta, a čekaj, ali ja treba onda da, kad meni krenu tako napadi, jel ja onda opet treba se vratim na reč i na Bibliju i da opet uhvatim tu istu rečenicu da s verom prihvatam oproštenje i da je Isus moj spasitelj, sam rekao da. da ispovedaš svakim to. Danom, da. Tako da jako je bitno stvarno da ispovedamo tu istinu, zato što napadi svakodnevno stižu sa raznih strana i stvarno neprijatelj ne spava. Da, lepo je da se naučio da se ne oslanjaš na osjećanja, ali sigurno da i osjećanja jesu bitna, zato nam je ono i Bog dao. I da. Lepše kada osjetimo njegovu prisutnost, kada budemo onako ispunjeni, ali to nije ta ista ispunjenost kao što si ti osjetio. Ta ispunjenost u stvari ljubavlju, njegovim duhom. Da, da. Tačno nekako, opet to... teško je nekako i opisati, ali ono tad što kažeš, ta ispunjenost nije ni blizu ove sada neke, taj neki mir, ljubav, to je opet nekako potpuno drugačije od onog svega što sam prožio. Jednostavno znaš da je drugačije, znaš da se nešto promenilo u tebi, da jednostavno da je Bog tu, da je s tobom, da pogotovo opet koliko je bitno da se vraćamo stvarno Bibliji, da nekad stvarno tako i izgubimo se u tim nekim danima, da jednostavno zaboravimo neko Božje obećanje i lako skliznemo, da kažem, i razočaramo se u tako neke stvari. I to me baš ove godine me negde Bog učio koliko je bitno da se vraćam konstantno njegovim obećanjima i da ih konstantno ispovedam i iznova ih prihvatam. Ja jednostavno, da baš sam... Dođe posao, dođe opet neke druge stvari, problemi i neko zalutamo jako lako i mislimo da smo jaki ili ne znam šta, ali jako lako skliznemo, tako da stvarno treba da se vraćamo super je da možemo reči, uvijek da se vratimo. Da. I Bog i daje u stvari i tu u svakodnevnom životu i tu neku puninu, da smisao, da kako ti evo sad u nekoj svakodnevici živiš? Pa da, znači, definitivno. Nije se puno, znači u istoj su i kući sa istim roditeljima, da, da, da. Ono, posao, kuća. Da. Pa, baš ono što sam tada, kada sam živeo na tim nekim, da kažem, avanturama i svaki dan da se nešto dešava, sad je nekako opet se dešavaju te stvari, ali potpuno sa tim nekim drugim pogledom, da kažem, na svet i na sve te situacije. I opet svaki dan nekako u hodu sa Bogom je uzbudljiv. Bog je s nama svaki dan i on želi da priča s nama i da nam pomaže i da nam govori. I to neko i sad iščekivanje kako će da izgleda novi dan sa Bogom, kako će da izgleda ovaj dan sa Bogom, šta će da mi kaže, šta će da mi otkrije, šta će da mi pokaže. Negde opet je to sad neko svakodnevno uzbuđenje i nekako kao da sam izgubio te neki pogled svakodnevnice, nego neko u hodu sa... Nije ti dosadno, da, nego da, ono, raduješ se tom danu, da, hodu, ne da pobegneš od njega. Da, u hodu sa Bogom nekako, to mi je bila najveća, nekako si prisutan, si uvek tu, da kažem, zato što znaš da i kad god si sam, možeš opet sa njim da popričaš i nekako... potpuno je drugi neki pogled, znači nije isto ono posao kuća, posao kuća. Čak i kad je u tom smislu i jeste tako,
opet tu bude neka odgovorena molitva, pročitaš neki stih koji ti ono, otvori oči, neko te ohrabri, ti ohrabriš nekog. Znači, nešto se uvek, da kažem, ništa nije slučajno i onda i kad imaš taj pogled da je Bog u kontroli, vidiš koliko on radi u tvom životu, u drugim životima i toliko ima priča i iz crkve ovdje od mladih i stvarno vidiš koliko u stvari Bog radi na sve strane, da kažem. Život sa Hristom jeste avantura i to što si ti i hteo, ali ne takva vrsta avanture kojoj si težio i koja te u stvari mogla odvesti daleko, daleko onako i od Boga i čak da završiš i na psihijatriji ko zna šta. Često ljudi iz takvih stanja da izlaze tako što uzmu sebi život samoubistvom i to je taj glas koji ono kaže ti u stvari kao da ova smrt ono nije ništa, ovaj život nije ništa, da je smrt, da, ono, kao što si ti imao želju, ono, ne želju, ono, kao šta ako, ništa, da. Da, jednostavno, ako vidiš ono, i ovako je tužno i nikako i ništa se nešao, što uopšte ima potrebe da živim kad... Da, taj besmisao. Da, baš taj besmisao. Ovde je potpuno druga perspektiva. Ipak imamo taj večni život, imamo tu nadu. I smisao ovog života ovde na zemlji dok smo još u telu. Tako da život sa Kristom jeste avantura. Jeste avantura i za mladog čoveka. Da. I nekad to je neki strah mladima možda ono kao ako prihvatim Hrista neću smeti ovo ili ono neka moja sloboda. A u stvari taj greh i takav način života samo zarobljava. Nije to sloboda. Pa, to je opet ta iluzija da si slobodan, a na kraju budeš zarobljen kao što si bio zarobljen. Pa definitivno, da. Dosta tako čujem. Baš iz toga valja nekog straha da moraš da budeš, da kažem, već dobar da bi te Hrist prihvatio ili da moraš s druge strane da već prođeš dosta pošto onda kasnije ako prihvatiš nećeš moći i tako ali to je neko opet neka ono laž da kažem potpuno zato što ja sada kad gledam samo mi je u tom nekom smislu da kažem žao što ranije nisam zato što ranije bi se odužio ranije bi upoznao Boga jednog koji je ono stvorio sve nas a opet želi odnos sa tobom i ovaj svet i sve on to stvorio, a opet želi intiman odnos sa tobom i to je ono, nekad se tako, ma samo kad ili gledam televizor ili nešto, prođe mi taj moment kroz glavu da jedan Bog želi odnos sa tobom. Ja, wow, samo šta se, više, da. Da, samo se izgubim u toj misli i kao, ne znam što, samo hvala Bože da, što si me pogledao. To jeste to, ono, kad u stvari dođemo do poznanja istine, onako mislimo kako je moj život ono, izgledao, kako sam mogao uopšte da živim tako i da mislim da je stvarno mi ti, kad vidim, mislim, ljudi koji ne poznaju Boga, stvarno ne znam, znam da im je teško, zato što težak je ovde život na zemlji, pogotovo bez Boga. Mislim, da kažem, i sa Bogom nije da je sve ono... Sve to je ruže, da, sad ništa, nije, da. Nije ni to, ima i tu problema koja nas sve prate. Ali ta nekako, verujem, najviše ta neka samoća, da nekako misliš da si sam, da si prepušten sebi, da samo ti moraš da rešiš neke stvari, da samo ti moraš da odlučiš, da samo ti moraš da se boriš, da neko neće drugi ako nećeš ti i... To neš, previše si zaokupljen sobom i svojim mislima i neku prva pomisao kad pomislim na nekog bez Boga mi je neko sam da kao nema nikog iako on ima porodicu ali to mi je negde da je onako sam i da je izgubljen to su mi nekako da, dve asocijacije da, to kaže i Sveto pismo da su ljudi bez Boga izgubljeni jesu izgubljeni ali tu je pastir koji traži izgubljeno i to jeste fantastično znati da je on uvek tu. Ja znam isto kad sam prihvatila Hrista i onako u sred noći se probudim, tu je. Tu je prisutan, nisam sama. Uvek ima taj osjećaj neki u stvari kod nevernih osoba neke napuštenosti, odbačenosti. I onda smo ovde prihvaćeni. Da, stvarno nekako... Ja opet dosta drugarima i pričam i onda volim tako iz raznih, da kažem, pristupa im dolazim
I onda, znaš, nekad kažem, ali da je sve to ovo istina što ti ja pričam, što ne bi volio da barem probaš? Mislim, da probaš, u smislu da vi malo pročitaš evanđelje neko, da nešto, da daš šansu Bogu, bukvalno. Da, jeste. Da, tako, zato što ako je to istina, to je tebi sve, to ti znači sve. Znači, ipak se radi o životu i smrti. Svi ćemo mi jednog dana umreti, ali neko se pitanje gde ćemo nastaviti. I da neko za par sati možda nekog istraživanja pisma želi da rizikuje ceo život, da umre, pa da onda sazna šta se desi s njim. Uvijek nekako želim da iz te neke logične ili kako već strane... Pa jeste logika, da. A to uglavnom ljudi tako, da. Dosta ljudi razmišljalo, ono, ako Bog postoji, ako postoji nešto, ajde da vidim, ajde da istražim. Da. Čak znam da Tanja Mačuk, našoj kumi, kad je jedna žena govorila o Bogu, kaže, pa ajde probaj, to je ono kao pasulj kad uzmeš u usta, ako ti se ne sviđa, ti ispljuni, ali probaj. Da. Da je baš iz tog straha možda nekih predrasuda, da će izgubiti sebe, da će izgubiti svoju slobodu, da to nije za mladog čoveka, da je čovek dovoljno dobar, čak i ti eto koji si imao iluziju da tebi neki tamo Bog, a to jeste knez ovog sveta, jeste ti govorio nešto, da. Da, drago mi je stvarno da si izašao iz svega toga i da sad tvoj život jeste avantura sa Hristom i da imaš posao, završio si fakultet. Ono što je ove godine zbog ove cijele situacije nedostajalo je Global Leadership Summit, gde si ti dosta bio aktivan. Znači, nešto malo, eto, reći šta je to, ja sam samo... Da, ja sam, prvi put sam bio, u Beogradu sam bio dva put, ja mislim dve godine sam prvi put bio. To je onako kao za biznismene, za poslovne ljude, i baš sam se oduševio tom nekom cijelom atmosferom tamo i uopšte pričama, jako su dobri govornici, stvarno dosta dobrih savjeta što možemo... Jeste da je malo da kažem u tom smislu, kao da je nekako za Ameriku i za nekako to tržište, malo nekako više sam ja imao osjećaj, ali dosta stvari može se primeniti da, kod nas, da, u našem ono, to sistemu. Sigurno. Ja posle tog jednog seminara sam bio spreman u firmi da donesem ono promjene i promjene. Jesi dodao neke promjene? Neki, ja sam neki, nisam, iskreno više nisam. Nekako budeš u tom uzbuđenju i kreneš. Ali pokušavaš kreneš. Ipak i među tvojim timom u firmi da neke hrišćanske vrednosti, neke principe, da... Pa definitivno, često čujemo onako da su poslodavci znaju da budu stvarno onako, da desi se i taj mobbing, da ta atmosfera u... Pa preduzeću to bude jako loša. Da, ja sam, dugo sam neko, kad sam prihvatio Boga, onda se uvijek neko priča tu služba, šta ti je služba, gde ti je služba, gde ti treba da služiš. I ja sam dosta onako kao tražio gde nešto u vezi crkve, ja tu treba nešto u vezi crkve, gde treba, šta treba da radim. I neko mi je polako vremenom pokazao Bog da ja već sam u svojoj službi, odnosno u poslu. Da imaš svoje misijsko polje, da. Da je to moje ono polje službe. I nekako potpuno kad sam ono, ja nisam toliko pre ni voleo ovaj posao, zašto bilo mi je, ja tražim tamo neku svoju službu, a ovo mi je tu ono teret samo neki, znaš, moram da idem tamo 8 sati. Samo da tamo radim. Da odradiš. Da. I onda bilo, da. Svaki dan moram tamo, a to mi je kao neku polu, nešto gubljenje vremena, moram ja da tražim svoju službu vamo. I onda kad sam nekako video, kad mi je Bog, krenuo sam se molim gde me Bog želi, vidio sam da je posao ta moja služba u stvari. I tu se stvarno promeni ta cijela neka slika gde ti sad znaš da ići na posao više nije samo ideš na posao da uradiš, nego tu ima nešto mnogo više što Bog će... Da time služiš Bogu, da time služiš ljudima koji su tamo, da. Tako da trudim se da imam taj jedan pristup, da kažem, i to je, mislim, još sam, da kažem, mlad, gde dosta iskustva tek dobijam i učim, i pokušam da pronađem tu neku sredinu gde moraš da budeš, gde ja verujem da smo mi pozvani da budemo sluge drugima, tako i ja sam kao neki šef tamo i želim i hoću da budem sluga radnicima, a opet imaš taj stav gde si ti odgovoran da sve prođe kako treba, da si ti ipak šef, da su oni odgovorni prema tebi, tako da pokušavam i uvek se trudim i molim Boga da mi pokaže taj neki balans gde neko znam jednostavno gde je moje srce i kao sluga
i kao neko ko upravlja firmom. Tako da i to mi je nekako svakodnevna isto avantura, da kažem, posebno neki deo gde učim svaki dan da se ono, kako da se postavim, kako da odreagujem kod koje situacije, kada ono treba bukvalno da nekad ono i malo glasnije nešto kažem, a gde treba da... Da zadržiš šta je neki autoritet, pa to, a da, da ne budeš da. Ono samo kao boss, nego... Da, da. Stvarno da ljudi vide da, da im je stalo. I ljudi jako vole da idu na posao gde vide da je, da je šefu stalo do njih, kao, da, da ih gleda kao čoveka. Stvarno gledaš neki taj boži lik u njima. Pa da, i stvarno ono kad god imam priliku stvarno ovaj, posvedočim, ispričam ovaj, i molim se za te prilike i jednostavno verujem da Bog će ih doneti kad bude pravo vreme. Tako da dosta sam njima i radnicima i svedočio i ukratko isto moju ovu priču sam ispričao. Tako, želeo sam jednostavno da znaju s kim imaju posla. Da, da. Da nekako verujem da postoji pravi Bog. Sa njim sam ono svaki dan u razgovoru. Znam šta sve nudi, šta sve može se desi, a onda nekako da idem na posao i da moji radnici to ne znaju, da ja to da živim taj život. Da, opet mi je negde bilo kao onaj život loš, da kažem. Da, da ne bude ono podvojeno, da, jedno si na poslu, da, a u stvari da to nije u skladu sa tvojim nekim. Da, tako da sam vidio koliko je bitno da stvarno, gde god smo, da živimo život koji ispovedamo. I da je to negde, i onda naša služba možda bude bilo gde, gde god su ljudi. Da. Ovo je naša služba, da kažem, da jednostavno svedočimo ovaj, o Bogu šta je On uradio u našim životima. I to mi je bilo negde, kad si mi pozvala ovde, prvo sam rađu, šta ja da pričam? I onda u glavi mi je prošlo, pa nije bitno šta si ti uradio, nego da ispričaš šta je Bog uradio. To jeste. Kroz ovaj podcast upoznajemo i tebe, ali upoznajemo pre svega ono šta je, kakav je Hrist, šta on može da uradi u životu jednog mladog čoveka, da neko ko prihvati Hrista može da ostane na svom poslu, ne samo eto da služi u crkvi, nego da mu je to neko misijsko polje gde pokazuje da donosi tu kulturu kraljestva u stvari. I mislim da bi mnogi od nas voleli stvarno da im je ovaj šef neko ko voli Boga. Samim tim kad voliš Boga, voliš i te ljude i nećeš ih iskorištavati, nećeš varati ovaj sistem, biti u korupciji. Pa da, baš se ono trudimo. Jako je bitno da ljudi u biznisu napreduju i to ne kosi se sa hrišćanstvom. Da, u Srbiji, da kažem, dosta tih tako stvari ima gde ti ono, da kažem, otežava ti malo da budeš u nekom biznisu i kao privatnik, a sve više učim da to nekako što je, da kažem, teško na ovom svetu nema veze sa Bogom. Bog želi da ti radiš po pravilu, želi da te njegove neke vrednosti i u svoj biznis staviš i da uopšte nije bitno koliko je teško, koliko je zapetljano, koliko je, samo da jednostavno radiš ispravne stvari i stvari koje pišu u Bibliji, da se držiš toga i nekako onda samo jednom dešavaju se nevjerovatne stvari, način na koji nam dolaze nove stranke, način na koji rešimo neke stvari. Mi si to video ti, kad se držiš nekih principa, da u stvari, zbog čega mi i želimo da prevarimo sistem, da bi sačuvali taj novac ili šta je znamo, u stvari tako grčevito. Da. Kad držimo, izgubimo ovamo, kad kažeš, ma ja ću se ovog držati, pa taman ostao bez uglavnom ovog. Uglavnom je uvijek ta neka moja zabrinutost, na primjer da imam za plate, da bude za plate. I onda dođu ti neki momenti gde, sad ovde bi mogao da uštediš pare, i onda mi u glavi, aha, imat ću za plate. I onda, znaš, možda je, ali onda skontam da to nije ispravan način, i možda čak nije ni legalan način, i onda to je to, nema veze. Ako ne bude para, znam šta Bog traže od mene, da mu verujem, da ne brinem da li će biti ili neće biti para, pošto opet, što učim posljednjih baš ono mjesec, dva, da je to Božija firma. Nije ni to moja firma, nego meni je Bog dao tu firmu na upravljanje, ali ona nije moja. Ne, da kao i sve, da, ništa ali nekad nije moje. Mi mislim da sve od nas zavisi, da. I te pare za plati, ništa nije moje, nego da. Sve od Boga i od njega dolazi. Da, baš, evo, i završit ćemo možda s tim, sad ne znam koliko, ti si mislio da nećeš, šta ćeš da kažeš, a onda ja znam kad se dođe ovde, da onda se raspričamo. Da. Ovaj period, posebno onda je izazovan, ova godina, baš zbog posla. Pa kako jeste, ste se organizovali? Pa sad, evo, i danas nam je baš isto došao neki novi posao. Pred kraj svi žele da privedu ono, te neke poslove, tako da baš bude gužva, ali
tad znam da se najviše molim. Molim se za mudrost, stvarno molim da me Bog vodi kroz te odluke, pošto toliko stvari treba uzeti u opticaj, i ljudi, i vreme, i vrsta posla, instrumenti, i sve živo. Tako da stvarno moram na njega da se oslonim. Jednostavno znam, ako se tamo oslonim, da sam tamo siguran. Da je on ono moja uteha i stena i da je to sigurno mesto i da će me on izvući. Iz kojeg god haosa da uđem, izvući će me. I to se već desilo i ne znam koliko puta, gde je stvarno ono, da, koliko god ja padem. Da, hvala Bogu da je bilo posla. Mnogi da. Su i ostali bez posla, mnogi nisu imali da. Posao, tako da to je, znači uspeli ste da se organizujete bez obzira na... Nama, da, nama je išlo stvarno. Još smo primili smo troje novih radnika ove godine, što nije nam da, se da. Desilo ranije. Mislimo samo da postoje otpuštanje, znači da, ipak da, postoji, ako vam je šef Hrišćanin, postoji primanje da. I novog posla. Tako da. I to sam negde vidio da je opet eto, ceo taj haos u svetu i korona, ali opet nekako Bog je iznad toga. Ako njegova volja da se nešto desi, desit će se, bez obzira koliko nama u našoj glavi izgledala loša situacija. Bog jednostavno je iznad svega toga i on će, kažem, ono, njegova volja će se da, ali to je bilo ostvariti. Veliko za tebe da si ono pustio, da ne smatraš da si ti sve zavisi od tebe, nego stvarno zavisi to od je, njega. To je baš bio veliki, tolika firma i toliko ljudi, nekad stvarno zna da bude koliko jako teško. Koliko ima zaposlenih? Trenutno 15-ora. 15-ora. Nekad stvarno zna jako, jako teško da bude i sa svih strana me stvarno ono, pritisne i budu ono teški dani, ali opet sednem, to znam da je poziv da me Bog zove da sednem sa njim i da mi moramo da popričamo. Da, da, kad, ono, da se smiriš sednem, pred njim i da. Pustim slavljenje, malo čitam molitvu, ispišem ono, u svesci. Šta mi je problem, šta... I nekako jednostavno te stvari dođu na svoje i Bog mi pokaže, neka mi ni ne pokaže odmah što se nešto desilo, iako ja hoću odmah da saznam zašto smo ovo ovako uradili, zašto me nisi sprečio ili bilo šta, ali nekako sve u svoje vreme Bog pokaže zašto i kako je, tako da stvarno kad dođem njemu, ono, potpuno, ono, osvežim se svaki put, koliko god bilo teško. To, drago mi je da si podelio to i baš sam te tu i navodila nekako da vidimo kako Bog u tom i poslovanju može da bude prisutan, kako da, može da nas vodi, kako može da budemo i dobri poslodavci i kad je taj ogroman stres, ogromna odgovornost, da čovek može onako da ne beži od te stvarnosti i nego da stvarno donosi mudre neke odluke koje će biti dobre i za te naše radnike i da će oni videti te kvalitete neke hrišćanske. Hvala ti Borise. Hvala tebi. Hvala ti stvarno što si došao i nek te Bog blagoslovi, neka stvarno sačuva i tvoje radnike i tebe da uvek imaš posla, dovoljno i materijalnih dobara, ono kaže da se Bog brine i da preostane i eto, to je to za večeras. Pratite nas i dalje. Ako vam se svidela ova priča, podelite na Facebooku ili kako god već, uglavnom samo podelite, jer kako budete delili ovu priču, tako će više ljudi čuti. A mislim da je bitno da čuju, naročito mladi, poslovni ljudi, jeste ohrabrenje i za nas koji smo u crkvi, ali i ljude koji su van crkve, da vide da Bog jeste živ, da je stvaran, da deluje, da izbavlja. Da. I to je nekako i cilj ovog podcasta, da donese slavu Bogu, da upoznate njega, da upoznate i ljude ovde kod nas u crkvi, ali dobrodošli ste, evo, da se meni javite ako želite na ovakav način možda da podelite vašu priču, mislite da je zanimljivo da ljudi čuju i Boris možda nikad kaže da nije baš voleo da se javno eksponira, sad verujem da će ovde, a tek ja, nije mi ovo uopšte prijatno, ali baš zbog toga što je bitno da ljudi čuju našu priču, čuju naše, mi kažemo svedočanstvo, to jeste, mi smo njegovi svedoci, iako ne volim ja tu reč, bar zbog Jehovinih svedoka, ali to jeste istina.
I ti si tu ovde posvedočio u stvari u njegovom delovanju. Hvala vam. Vidimo se onda za dve srede. Ja još nisam odlučila koga ću da pozovem, ali verujem da ćete čuti ponovo interesantnu priču. I lajkujte, pratite ovaj kanal, pratite i druge stvari na ovom kanalu, a pratite i moju priču. Hvala vam na pažnju.